Na danima harmonike u Smederevu učenici muzičke škole Stevan Mokranjac iz Vranja osvojili su 9 prvih i 4 druge nagrade. Predstavljamo vam neke od nagrađenih. Ja sam Emilija Đorđević, druga godina srednje škole, muzička škola Stevan Mokranjac i dolazim iz Surdulice. Reci mi, od kad si ti počela da sviraš harmoniku? Koji je to uzrast bio? Pa bila sam jako mala, deka je moj svirao harmoniku i onda sam ja htjela da sviram kao on i tako je počelo sve. Ja sam Isidora Angelov, četvrti sam razred muzičke škole i dolazim iz Surdulice. Mi smo čuli kompoziciju koju si izvela i na danima harmonike u Surdulici, je li tako? Da. I šta si osvojila? Prvu nagradu. Bravo. Kaže mi, koja je to kompozicija, kako se zove? Preludijum od Baha. Dobro. A možeš mi reći kako si ti počela da sviraš harmoniku? Eto, kako je to baš izbor bila harmonika? Pa svidio mi se taj instrument, čula sam ga, ne znam, nekom koncertu i svidio mi se. Dobar dan, ja se zovem Teodor Jovanović, drugi sam razred muzičke škole. Odakle dolaziš? Iz Vranja. Ti si iz Vranja. Reci mi, šta si ti upravo odsvirao i to je verovatno kompozicija kojom si osvojio i nagradu u Smederevu? Osvojio sam drugu nagradu, a kompozicija se zove Poljuško polje. Je li teško bilo da uvežbaš? Pa onako. Koliko si dugo uvežbao? Oko 2,5 nedelje. Pravo. Reci mi, od kad ti sviraš harmoniku i zašto je na tvoj izbor? Sviram je 2,5 godine i izabrao sam harmoniku jer sam video kako moj brat svira violinu, pa sam teo da idem sa njim u muzičku školu i izabrao sam harmoniku jer mi se svidela, svidio kao instrument i svidjela mi se kompozicije koje se sviraju na njoj. Što se tiče takmičenja Dani harmonike, ove godine je bilo 29. internacionalno takmičenje Dani harmonike u Smederevu, inače jedno od najstarijih i najznačajnijih takmičenja u Srbiji. Evo, mogu da kažem da sam i ja kao učenica, kad sam bila njihovog uzrasta, nastupala na tom takmičenju i to je u to vreme bilo jedino takmičenje u Srbiji i bilo je zaista, onaj ko se pojavi tamo na tom takmičenju je bio zaista neko ko zaslužuje da se pojavi, konkurencija je bila veoma, veoma jaka, pa malo ove sve okolnosti koje su se izdešavale oko COVID-a i ostalih stvari su, da kažem, prekinule neki kontinuitet, ali sada smo se vratili, da, ja sam već ove godine sam treći put bila u žiriju na tom takmičenju i što bi se reklo, imam neke informacije iz prve ruke, da se već vraćamo u neki kolosek i da, evo, ove godine je bilo veoma posećeno takmičenje, veoma jaka konkurencija, u svakoj kategoriji je bilo po 30-40 dece, što je odličan odaziv i što je veoma značajno. Ja sam preponosna na svoje učenike i uopšte na učenike škole i sa odseka harmonike i sa drugih odseka, jer se naša škola, skoro na svim takmičenjima gde smo se pojavili, naša škola se kotira veoma dobro.